Ovde imamo četiri finala po kategorijama pioniri, juniori, seniori i veterani i za tri mesta pioniri, juniori i seniori, pošto su juče odigrali veterani za treće mesto. Recite nam, koje nagrade njih očekuju? Pa ovako, ja bih se zahvalio ove sportu Moratović Vladimiru, koji je za pionire bio široke ruke i poklonio dres i gaće po dva za dvojicu u ekipi za prvo, drugo, treće mesto. Ima ovde iza nas, vidite, pekare medalje koje im sleduju. Pekari su prelazni.